imate priliku da konzumirate i kuvana jela. Nešto više o svemu tome i na licu mesta nalazi se moj dragi, najdraži kolega Đorđe Mijeljović, koga ćemo sada pozdraviti. Đorđe, dobro jutro, dobrodošli i evo da čujemo prve utiske sa otvaranja Skroz dobre pekare. Evo, od ovoga jutra na najprometnijoj raskrsnici u našem gradu, na uglu Masarikove i Vojvode Mišića, novi objekat Skroz dobre pekare, jer ovde skroz dobro miriše. Znate, već od prošle godine Skroz dobra pekara u Karađorđevoj ulici ima svoj maloprodajni objekat, a ovoga puta u ovoj Skroz dobroj pekari imamo i Skroz dobra kuvana jela. Šta da kažem drugo, osim da je ovde skroz dobro, a nešto više o tome i o pekari koja nosi naziv Skroz dobra pekara, reći će nam direktor maloprodaje Aleksandar Bogićević. Aleksandre, dobro jutro, dobrodošli u Šabac pre svega. Kažite nam nešto više o Skroz dobroj pekari i direktno o ovom objektu. Dobro jutro. Pre svega bih naglasio da je Skroz dobra pekara trenutno najveći lanac u Srbiji sa preko 52.000 usluženih kupaca dnevno. Ono što nas izdvaja od ostalih pekara pre svega jeste taj kvalitet proizvoda, povoljne cene i naravno zadovoljni kupci koji nam već niz godina ukazuju poverenje. Šta drugo reći osim toga da je ovo 52. objekat sa kuvanim jelima, pretpostavljam da ste upoznati nešto sa našim akcijama iz prethodnog lokala, ono gde možete da 179 dinara da kupite dva parčeta pice i limunadu, pretpostavljam da je ponuda grada. I to je negde brend I to je neka poruka koju Skroz dobra pekara nosi sa sobom. Hvala vam puno, želimo vam sve najbolje vezano za ovaj objekat i naravno za celu kompaniju Skroz dobre pekare. A ja, poštovani gledalci, još da vam kažem da Skroz dobra pekara postoji od 1999. godine. Prvo je nastala kao pekara Jakovljević, a samim tim posle širenjem svojih lanaca maloprodajnih objekata prešla je u Skroz dobru pekaru i sada, kao što ste već čuli, 8 gradova i naravno 52, ovo je 52. Skroz dobra pekara u našoj zemlji. To bi bilo to otprilike za ovo jutro, a vama, dragi naši sugrađani, predlažemo da se vratite i pogledate šta to Skroz dobro u ovoj pekari ima. Studio. Evo, pozdrav za našeg kolegu. Naravno, eto, mi se pridružujemo preporukama i svakako sigurno sam da ćete uživati u konzumaciji svega onoga što može da vam ponudi Skroz dobra pekara. Eto, Skroz dobre preporuke nastavljamo i da